republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava i konstatujem da sednici prisustuje 9 članova, odnosno zamenika članova odbora, te da imamo potreban kvorum za rad i odlučivanje. Na današnjoj sednici, pored članova i zamenika članova odbora, prisustuju poverenici vlade, Ministarstva finansija, gospođa Slavica Savičić, državni sekretar, Dragan Demirović, VD pomoćnika ministra, Ljiljana Petrović, šef odseka, Biljana Todorović, šef odseka, Svetlana Kuzmanović-Živanović, šef odseka, Milena Tadić, šef odseka, Marijan Blešić, rukovodilac grupe i Ljiljana Manojlović. Za drugu, treću, četvrtu i petu tačku dnevnog reda, odnosno do 13. imamo predstavnike institucija Fiskalnog saveta, zatim Regulatornog tela za elektronske medije, zatim Agencije za energetiku Republike Srbije i Komisije za hartije od vrednosti. Tako da ću zamoliti službu da kad budemo prelazili na određene tačke dnevnog reda, s obzirom da je predstavnici ovih institucija dolaze u većem broju i ne mogu da prisustuju ovoj sednici, da ih pozovete kako dolazi pojedina tačka dnevnog reda, pa ćemo ih onda predstaviti ko je prisutan iz tih institucija. Sada prelazim na dnevni red. Predložila sam sledeći dnevni red. Tačka 1. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje koje je vlada podnela u pojedinostima. Tačka 2. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji koje je vlada podnela u pojedinostima. Tačka 3. Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o porezu na dohodak građana u pojedinostima, tačka 4, predlog zakona izmenama dopuna zakona o republičkim administrativnim taksama koje je vlada podnela u pojedinostima, tačka 5, predlog zakona izmenama dopuna zakona o porezima na imovinu u pojedinostima, tačka 6, razmatranje predloga zakona o prestanku važenja zakona o privremenom uređivanju osnovice za obračun isplatu plata, odnosno zarada i drugih stalnih primanja kod korisnika javnih sredstava u pojedinostima, tačka 7, predlog izmene i dopuna zakona o porezu na dobit pravnih lica u pojedinostima, tačka 8, razmatranje predloga zakona izmenama i dopunama zakona o porezu na upotrebu, držanje i nošenje dobara koje je vlada podnela u pojedinostima, tačka 9, davanje saglasnosti na predlog finansijskog plana Fiskalnog saveta za 2020. godinu sa predlogom kadrovskog plana Fiskalnog saveta za 2020. godinu, tačka 10, utvrđenje predloga odluke o davanju saglasnosti za izmene pojedinih rashoda bez promene ukupnih rashoda i ukupnih prihoda finansijskog plana regulatornog tela i elektronskih medija za 2019. godinu koje je podnelo REM. Tačka 11, utvrđenje predloga odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan REM-a za 2020. koje je REM podneo 31. oktobra, zatim tačka 12, utvrđivanje predloga odluka o davanju saglasnosti na finansijski plan Agencije za energetiku Republike Srbije za 2020. godinu, koja je podnela Agencija za energetiku 1. novembra i razmatranje finansijskog plana Komisije za hartije od vrednosti za 2020. godinu, koja je vlada podnela, izvinjam se, koja je odbor podneo Komisije za hartije od vrednosti od 29. novembra. Imamo predlog za dopunu dnevnog reda. Predlažem da dnevni red se dopuni sa jednom tačkom dnevnog reda kako bi se nakon 12. tačke uvrstila i dodala 13. tačka utvrđivanje predloga odluke o davanju saglasnosti na rebalans finansijskog plana Agencije za energetiku za 2019. godinu, koje je Savet Agencije usvojio 17. oktobra 2019. a predložena tačka 13. postane 14. Ovaj predlog je iz razloga što se nije našao u e-parlamentu, jer je bio naslovljen na predsednika odbora, pa nije bio zaveden zbog toga. Inače su oni na vreme podneli predlog rebalansa zajedno sa predlogom za 2020. Tako da molim da se izjasnimo o ovom predlogu. Molim da glasate. Zaključujem glasanje, konstatujem da je odbor prihvatio ovaj dnevni red, pa pitam da li neko ima možda neku dopunu dnevnog reda još pored ove dopune? Ne, onda stavljam na glasanje dopunjeni dnevni red u celini, molim da se izjasnimo.
zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno sa 10 glasova za utvrdili dnevni red. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, da vas podsjetim da je članom 75 Poslovnika o radu Narodne skupštine, član odbora ima pravo da govori ukupno do 10 minuta, ovlašćeni predstavnici 20 minuta, predsjednik odbora kao i članovi 10 minuta, drugi narodni poslanik koji nije član odbora takođe ima pravo da govori do 10 minuta, a samostalni 5. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Imajući u vidu da broj podnetih amandmana na predložene zakone je 132, a radi efikasnijeg rada uopšte ove sednice sa ovolikim dnevnim redom, predlažem da obavimo objedinjenu raspravu o amandmanima u okviru svake tačke dnevnog reda, a zatim kod svake tačke u podnetim amandmanima se izjašnjavamo i to grupno, kao što ćemo se izjašnjavati prvo o amandmanima koje je predlagač prihvatio, a zatim o amandmanima koje predlagač nije prihvatio. Molim da se izjasnimo o ovom predlogu objedinjene, znači rasprave o amandmanima. Zaključujemo glasanje, konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovaj predlog sa 10 glasova za i da predstavnik regulatornog tela za elektronske medije kasnije, kao i Agencija za energetiku i ostali, predstave svoje finansijske planove objedinjeno. Kao, znači, svaka institucija, bez obzira što će imati takozvane rebalanse planova i planove, takođe obrazlažu svoje predloge objedinjeno. Molim da se izjasnimo o ovom predlogu. Aha, evo služba, molim vas. E, dobro. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za, jedan član odbora koji nije iskoristio pravo da glasa, usvojen ovaj predlog. Prelazimo na raspravu o amandmanima. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o doprinosima i obaveznom socijalnom osiguranju u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je 14 amandmana. Vlada je dostavila mišljenje na podnete amandmane i prihvatila amandman narodnog poslanika Aleksandra Martinovića na član 6 sa ispravkom na predlog zakona. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč po ovim amandmanima na ovaj predlog zakona? Ako se niko ne javlja, molim da se izjasnimo o amandmanima narodnog poslanika Aleksandra Martinovića na član 6 sa ispravkom za predlog zakona koje je predlagač prihvatio. Glasamo svi. Samo da se otvori. Zaključujemo glasanje, konstatujem da je sa 9 glasova za, jednim članom odbora koji nije iskoristio pravo da glasa, prihvaćen ovaj amandman na predlog zakona. Molim da se izjasnimo o amandmanima koje vlada nije prihvatila. Zaključujemo glasanje, konstatujem da ovi amandmani nisu dobili potrebnu većinu. Glasova, zaključujem prvu tačku, prelazim na drugu, razmatranje predloga zakona o izmenama i dopuna zakona o poreskom postupku, poreskoj administraciji. Na ovaj predlog je podneto 23 amandmana, vlada je dostavila mišljenje na podnete amandmane i nije prihvatila amandmane koji su podneti na ovaj predlog. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Pošto nemam nikog prijavljenog, molim da se odbor izjasni o amandmanima koje vlada nije prihvatila. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da ovi amandmani nisu dobili potrebnu većinu. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o porezu na dohodak građana. Na ovaj predlog zakona podneto je 17 amandmana, vlada je dostavila mišljenje podnete amandmane i prihvatila amandmane narodnog poslanika Aleksandra Martinovića na član 5 i član 10 sa ispravkom na predlog ovog zakona. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Ne, onda molim da se izjasnimo o amandmanima narodnog poslanika Aleksandra Martinovića na član 5 i 10 sa ispravkom na predlog zakona koje je predlagač podneo. Čekaj, nešto mi je.
Dobro, polako. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za i jednim članom odbora koji nije iskoristio pravo da glasa prihvaćeni ovi predlozi na amandmane na predlog zakona. Molim da se izjasnimo o ostalim amandmanima koje vlada nije prihvatila, znači ostalih 15. Zaključujem glasanje. Konstatujem da amandmani nisu dobili potrebnu većinu. Prelazimo na 4. tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona izmenama i dopuna zakona o republičkim taksama, podneto 31 amandman. Vlada je dostavila mišljenje na podnete amandmane i prihvatila amandman Aleksandra Martinovića na član 54 predloga zakona. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu. I molim da se izjasnimo o amandmanu narodnog poslanika Aleksandra Martinovića na član 54 predloga zakona koje je predlagač prihvatio. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za i jednim članom odbora koji nije prihvatio pravo da se izjasni, prihvaćen ovaj amandman. Vlada nije prihvatila ostale amandmane podnete na predlog zakona, tako da vas molim da se izjasnimo o amandmanima koje vlada nije prihvatila. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da amandmani nisu dobili potrebnu većinu. Prelazimo na 5. tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o izmenama dopuna zakona o porezima na imovinu, na koji je podneto 23 amandmana. Vlada je dostavila mišljenje na podnete amandmane i prihvatila amandmane narodnog poslanika Aleksandra Martinovića na član 8, 9, 14 i 15. Predlog zakona, tako da otvaram raspravu po ovom pitanju. Da li se neko javlja za reč? Ne, pošto nema prijavljenih. Onda stavljam na glasanje predlog u kojima su prihvaćeni amandmani narodnog poslanika Aleksandra Martinovića na član 8, 9, 14 i 15 predloga zakona koje je predlagač prihvatio. Molim da se izjasnite. Da li su svi, on se svima otvorio? Jeste, ja? Dobro. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za i jednim članom koji nije iskoristio pravo da glasa usvojen ovaj predlog. Molim da se izjasnimo o amandmanima koje vlada nije prihvatila, znači ostalih 19. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da nisu dobili potrebnu većinu glasova. Prelazimo na 6. tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o prestanku važenja zakona o privremenom uređivanju osnovice za obračun i isplatu plata, odnosno zarada i drugih stalnih primanja kod korisnika javnih sredstava u pojedinostima. Tu je podnet jedan amandman. Vlada je dostavila mišljenje na podnet amandman i nije prihvatila amandman. Za ovaj predlog otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Ako se niko ne javlja, onda molim da se odbor izjasni o amandmanu koje vlada nije prihvatila. Zaključujem glasanje. Konstatujem da amandman nije dobio potrebnu većinu glasova. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o izmenama dopuna zakona o porezu na dobit pravnih lica u pojedinostima. Na ovaj predlog zakona podneto je 11 amandmana, vlada je dostavila mišljenje da na podnete amandmane nije prihvatila na podneti predlog zakona. Otvaram raspravu po tom pitanju, da li se neko javlja za reč? Ne. Onda stavljam na glasanje da se odbor izjasni o amandmanima koje vlada nije prihvatila na predlog ovog zakona. Zaključujem glasanje. Konstatujem da amandmani nisu dobili potrebnu većinu glasova. Prelazimo na 8. tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o izmenama dopuna zakona o porezima na upotrebu, držanje i nošenje dobara u pojedinostima. Na ovaj zakon podneto je 12 amandmana, vlada je dostavila mišljenje na podnete amandmane, nije prihvatila te amandmane na ovaj predlog zakona. Otvaram raspravu po tom pitanju. Da li se neko javlja za reč? Ne, pošto vidim da nema prijavljenih. Molim da se odbor izjasni o amandmanima koje vlada nije prihvatila.
zaključujemo glasanje i konstatujem da amandmani nisu dobili potrebnu većinu glasova. Ovim smo zaključili i 8. tačku dnevnog reda koja se odnosi na predlog amandmana. Izvestilac odbora na sednici Narodne skupštine po svim predloženim zakonima biće predsednik odbora. Zahvaljujem se predstavnicima Ministarstva i finansija na prisustvu. I ovim u stvari smo završili ovaj deo koji se odnosi na amandmane i sada prelazimo na deo sednice na kojima ćemo razgovarati o finansijskim planovima institucija koje su u nadležnosti rada ovog odbora. Prvi na redu je kao 9. tačka dnevnog reda davanje saglasnosti na predlog finansijskog plana Fiskalnog saveta za 2020. godinu sa predlogom kadrovskog plana Fiskalnog saveta za 2020. godinu. Ovde imam prijavljen iz Fiskalnog saveta gospodina Nikolu Altiparmakova, člana Fiskalnog saveta, i Zlatiborku Andrejić, sekretara Fiskalnog saveta. Molim službu da pozove predstavnike Fiskalnog saveta da uđu. Lepo je videti. Kako? Pa ne. Si vidio finansijski plan? Odmaze. Mi smo ovog puta postupali sa materijalima sve poslaničke grupe. Poslali smo sve poslaničke grupe. Odgovorno. Socijalno odgovorno. Mi u stvari pomaže.
Fiskalnog saveta, onda šta ćemo? Onda nećemo da ga samo za njegov fiskalni plan. Njih ćemo onda na kraju, vi ste prvi onda. Da. Znači, prelazim na 10. i 11. tačku dnevnog reda, pa ćemo se vratiti posle na 9. Tako je. Znači, da vas podsjetim da smo na početku sednice glasali za to da svaka institucija objedini raspravu sa svojim tačkama, pošto uglavnom imaju rebalans plana za ovu i imaju plan za sledeću godinu, tako da, s obzirom da nismo naši fiskalni i ne znam gde su, doći će, onda damo prednost utvrđivanju predloga odluke o davanju saglasnosti na izmene pojedinih rashoda bez promene ukupnih rashoda i ukupnih prihoda finansijskog plana regulatornog tela za elektronske medije za 2019. godinu i utvrđivanje predloga odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan REM-a za 2020. godinu. Poštovanje, dobar dan, ovde najavljeni, znači, gospođa Melina Raca i Rastko Stefanović. Podsećam vas da članom 34 stav 1 i 3 Zakona o elektronskim medijima propisano da se finansiranje regulatornog tela za elektronske medije vrši u skladu sa finansijskim planom koji za svaku godinu donosi Savet regulatora, kao i da regulator dužan da na predlog finansijskog plana dostavi odboru Narodne skupštine nadležnom za oblast finansija najkasnije do 1. novembra tekuće godine za narednu godinu. U stavu 4 istog člana propisano je da Narodna skupština daje saglasnost na finansijski plan regulatora, a na osnovu člana 34 stav 3 Zakona o elektronskim medijima, Odbor za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava je na 58. sednici održanoj 23. novembra 2018. razmotrio finansijski plan REM-a za 2019. koje je regulator dostavio 31. oktobra 2018. Odbor je na istoj sednici utvrdio predlog odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan REM-a za 2019. koje je uputio Narodnoj skupštini na razmatranje i usvajanje. Regulator je 15. novembra 2019. dostavio Odboru za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava izmene pojedinih rashoda bez promene ukupnih rashoda, ukupnih prihoda finansijskog plana institucije i regulatorno telo za elektronske medije 31. oktobra 2019. takođe Odboru dostavilo finansijski plan REM-a za 2020. godinu. Molim predstavnike REM-a da uzmu reč i predstave u nekom kraćem terminu od 5 do 7 minuta, pa ukoliko ima neke pitanja, otvorit ću diskusiju pa će članovi odbora pitati. Znači, reč dajem gospodinu Rastku Stefanoviću. Izvolite, gospodinu Stefanoviću. Dobar dan, hvala vam na najavi. Evo čemu se radi, isto kao i prošle godine imali smo samo promenu pojedinih strukture, pojedinih rashoda, bez promene ukupnih prihoda. Znači, ne može da se kaže da je rebalans, pošto ne dolazi niti to do promene prihoda, niti do promene rashoda. U pitanju je jedno domaćinsko i racionalno ponašanje od strane REM-a, u smislu da smo po osnovu te neke strukture i smanjenja potrošenih tih sredstava po raznim osnovama, ja ću samo navesti da smo da izostalo novo zapošljavanje, koje je inače odobreno odlukom takođe Narodne skupštine za 10 meseci. Ono je planirano da bude u narednih 2 meseca, odnosno u narednom mesecu, i to je po tom osnovu smo uštedili nekih 4 miliona. Zatim je te neke uštede su usledile usled promene zakonskih propisa. Te promene zakonskih propisa su nas se odnosile od početka godine. Naime, promenom stope koja se primenjivala po zakonu o privremenom umanjenju, znači zarada koja i nas kao korisnike javnih sredstava kači i koji primenjujemo, smanjilo se to opterećenje sa 10% na 5%, to je neko umanjenje od 1,3 miliona, i ostatak do 10 miliona, pošto se radi o cifri od 10 miliona, znači koja
koja se po tom osnovu raspoređuje i koja je ušteđena, je po osnovu ukinuti socijalni doprinos za nezaposlenost na teret poslodavca. Samo moram da vas prekinem, 1,3 miliona je na osnovu socijalnih doprinosa, a ostatak je... Izvinjavam se, permutacija. Da, 1,3 miliona i 4,7 miliona je po osnovu zakona o privremenom umanjenju. Ta sredstva su, u svakom slučaju, naš savet je donao odluku da se ta sredstva, tih 10 miliona, usmeri u rezerve za nepredviđene izdatke koji su na početku 34 naših zakona o elektronskim medijima koje predviđamo. Krajnja destinacija tih sredstava je budžet Republike Srbije, pošto nama po završnom računu sledi da višak prihoda nad rashodima uplatimo u budžet. Ovo je jedna ušteda po ovom osnovu, znači za po osnovu izmene, znači zato smo i dali predlog da menjamo pojedine, znači strukture rashoda. Jedan deo tih rashoda po osnovu tog novog zapošljavanja i naravno da ispoštujemo povećanje zarada od 8% koje je u skladu sa Zakonom o budžetskom sistemu i Zakonom o budžetu. Iako smo samo korisnici sredstava, napominjem, nismo direktni niti indirektni korisnici budžetskih sredstava. Eto, to bi ukratko bilo za ovu izmenu pojedinih rashoda bez promene tih ni ukupnih prihoda, niti ukupnih rashoda za 2019. Dobro. A za 2020. ujedno? Ujedno da nastavim, da. Za 2020. godina je planirana na neki 98%. Pre svega, mi finansijski plan radimo na osnovu troškova regulacije. Za nama zakon o elektronskim medijima i član 34 propisuje da te troškove regulacije radimo u skladu sa potrebama. Uglavnom je finansijski plan pravljen prema tim neophodnim troškovima regulacije, s tim recimo što je kod tih nekih specijalizovanih usluga izostalo neka velika davanja po osnovu nekih cirka 20.000 evra za istraživanje tržišta koje zakon propisuje kao fakultativni, ne kao imperativnu odredbu da mora da se uradi, tako da smo to ostavili eto na neki način za neka, što kažu, za već neki sledeći finansijski plan, zato što smo, eto, gledali da naš finansijski plan za 2020. bude u okviru tih, znači, u odnosu na 2019. bude manji. Znači, to je, on je u odnosu na, znači, na 2019. kada kažem, mislim, na ovu izmenu, znači, gde se, u stvari, ukupni rashodi uopšte nisu menjali, znači, naš finansijski plan za 2020. je na nekih cirka 308 miliona, znači u odnosu na finansijski plan za 2019. koji je 315 miliona, to je nekih 98-97% na tom nivou. Tu smo, najvažnija stvar je, znači da tu smo što se tiče nekih izdataka važnih kao kategorije ispoštovali fiskalnu politiku Vlade Republike Srbije i strategiju sa projekcijama za 2020. sa projekcijama za 2021. i 2022. U smislu poštovanje i projekcije zarada za 8%, znači to je uračunato. Zatim smo išli na umanjenje pojedinih, uglavnom svih tih troškova iz poslovanja. Imali smo naročito u vidu pojedini troškovi koji su veći da je naredna godina izborna godina i da su neke kategorije i pojedini troškovi uticali na to povećanje, ali smo gledali da se racionalno krajnje i u smislu dobro domaćina ponašao. Znači, neko investiranje koje je bilo u 2019.
10 miliona, u 2020. je 4 miliona, to je manje od pola, ne u smislu manjih nekih potreba, manje u odnosu na, ali se vraća na neki prosječno, na neko prosječno investiranje koje je zadnjih od 2014. kada smo poštovali politiku vlade i jednostavno primjenjivali i štedili na svim, poštovali na svim nivoima i što se tiče i troškova i smanjenja u investicije. Naravno, u 2020. nema niti nabavke novog automobila, isto u skladu sa preporukom vlade. Kažem, to su ti neki važni suficit, odnosno neki višak prihoda nad rashodima, više se ne planira od 2014. i on je, znači on će po završnom računu, znači svakako doprineti, to smo imali naročito u vidu, da ne budemo na budžetu Republike Srbije, nego da na krajnji racionalan način i u smislu tog okvira troškova poslovanja, kažem, krajnji racionalno, napomenuo sam i to ukidanje tog istraživanja tržišta, koje neće mnogo doprinuti, ali je jedan veliki izdatak, neće ugroziti poslovanje. Dobro, zahvaljujem se. Evo, pre nego što otvorim raspravu, ja samo bih htela, pošto mi imamo raspravu često u plenumu, priču o reemitovanju određenih programa. Jel postoji prihod od toga? Jel vi naplaćujete tu nekako po zakonu? To nas zanima ovde, jer nekako smo svi u toj dilemi, da li to ulazi u prihode, ne ulazi, kako? Ovako, znači naši prihodi su, imate na strani 13, obuhvaćeni baš po svim osnovama, znači zavisno da li je terestričko ili kablovsko pruženje medijskih usluga i u skladu sa dozvolom. Znači dozvola se za terestričko emitovanje izdaje na javnom konkursu, znači gde svi slobodno učestvuju, a za kablovsko, znači prijava. Znači u skladu sa dozvolom i u skladu sa ZUP-om, Zakon o opštem upravnom postupku, izdaje savet, razmatra, ako je u pitanju javni konkurs, onda razmatra komisija, dodeljuje znači dozvolu i u skladu sa dozvolom se izdaje rešenje. Znači, u rešenju su svi obuhvaćeni, sve pojedinosti, programska orijentacija, znači, tako da, znači, konkretan odgovor ne bi mogao da se da, zato što je sve u skladu sa dozvolom, u skladu sa rešenjem koja se, znači, znači, jednostavno, onda bi trebalo, ukoliko postoji neko pitanje od poslanika, znači da se pojedinačno, odnosno za neko pojedinačno, da se uputi, naravno, i da se, imali smo tih situacija, znači da odgovorimo konkretno za nekog pružaoca medijskih usluga, da li je ulazi u njegov reemitovanje, tako i koliko. U principu je sve u skladu sa Zakonom o elektronskim medijima. Jasno, jasno. Znači, ne radi se ni o kakvom nekoj odluci saveta koja može biti u suprotnosti sa Zakonom o elektronskim medijima. Znači, zakon jasno i decidirano reguliše svaku od tih medijskih usluga. Kažem, ako je javni konkurs, evo sada, za ovu narednu godinu nije prošla ova ta terestrička, iako je objavljena, znači nije jednostavno prošlo dodeljivanje dozvole za pruženje medijskih usluga. Dobro, hvala vam. Otvaram raspravu, da se neko još od kolega javlja za reč? Ne, dobro. Pošto se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu. Predlažem onda da zaključimo da odbor predlaže Narodnoj skupštini da da saglasnost na izmene pojedinačnih rashoda bez promene ukupnih rashoda i ukupnih prihoda finansijskog plana regulatornog tela za elektronske medije za 2019. godinu i u tom smislu uputit će Narodnoj skupštini predlog o davanju saglasnosti. Molim da se izjasnimo o ovom aktu. Samo zbog kralja. Dobro. Dobro, zaključujemo glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za i jednim članom odbora koji nije iskoristio pravo da glasa, znači usvojio predlog odluke o davanju saglasnosti za izmene pojedinih rashoda bez promene ukupnih rashoda i ukupnih prihoda finansijskog plana regulatornog tela za elektronske medije za 2019. godinu. Sledeći put možete slobodno da ga nazovete rebalans plana, ali
s obzirom da je bilo kakva promena je promena i ovo je, što kažem, pozitivna promena pošto nema unutar i apropriacije. Takođe, predlažem da zaključimo da odbor predloži Narodnoj skupštini da se da saglasnost na finansijski plan regulatornog tela za elektronske medije za 2020. godinu i u tom smislu uputiće, znači, Narodnoj skupštini odluku o davanju saglasnosti. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za i jednim članom odbora koji nije iskoristio pravo da glasa usvojen finansijski plan REM-a za 2020. godinu. Predlažem da predstavnik odbora za obe tačke na sednici Narodne skupštine bude predsednik odbora. Vama se zahvaljujem na obrazloženju i na učešću na sednici i mnogo uspeha u radu. Vidim da ste uspešni po ovim planovima, suštinski da radite svoj posao kako treba. Zaključujemo ovu tačku dnevnog reda, ove dve tačke, i sad ćemo da se vratimo na devetu, jel, pošto je Fiskalni savet stigao. Dobro. Molim službu da ih pozove. A tamo sam se obradila za večeras. Doviđenja, prijatno. Izvolite. Poštovanje. Poštovanje. Predstavnici Nikola Altiparmakov, član Fiskalnog saveta, i gospođa Zlatiborka Andrejić, sekretar Fiskalnog saveta. Članom 92ć stav 2 Zakona o budžetskom sistemu propisano je da se sredstva za rad Fiskalnog saveta obezbeđuju u budžetu Republike Srbije i utvrđuju obaveza članova Fiskalnog saveta da predlog finansijskog plana Fiskalnog saveta dostave nadležnom radnom telu Narodne skupštine na saglasnost. Tako da smo kao predsednik Fiskalnog saveta na dan 26. novembra 2019. godine Odboru za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava kao nadležnom radnom telu Narodne skupštine predlog finansijskog plana Fiskalnog saveta za 2020. sa predlogom kadrovskog plana Fiskalnog saveta za 2020. godinu radi razmatranja i davanja saglasnosti. Znači, dostavljeno je Skupštini na vreme i odboru, tako da molim predstavnika Fiskalnog saveta da uzme reč, to je neki uvod od 5 do 7 minuta, pa ćemo otvoriti raspravu i produžiti. Izvolite. Aha, ste se prijavili, dobro. Evo, izvolite. Dobro, izvolite. Hvala vam, poštovani dame i gospode, ja ću vas u najkraćim crtama upoznati sa planom Fiskalnog saveta za budžet same institucije Fiskalnog saveta za 2020. godinu koji je dogovoren sa Ministarstvom finansija. Ukupni budžet Fiskalnog saveta je 49 miliona dinara, dakle nepunih 50 miliona dinara, kao što i prethodni kolega rekao, i tu se mi kao i drugi državni organi trudimo da budemo što možemo više štedljivi, tako da mi se trudimo da svojim primjerom i sa najmanjim budžetom od ovih nezavisnih institucija damo i primjer institucionalni sprovođenju fiskalne konsolidacije. Što se tiče same strukture budžeta, ona je uglavnom opredeljena ovim planom za povećanje plata u javnom sektoru od 8%, koje je ukalkulisano u naš budžet, tako da je od ovih nepunih 50 miliona dinara našeg budžeta najveća stavka plate zaposlenih nepunih 30 miliona dinara. Jedna mala napomena, budući da od 13 sistematizovanih radnih mesta u sektoru za fiskalne analize u Fiskalnom savetu smo imali svega 5 popunjenih, mi smo se još prošle godine obratili administrativnom odboru za dozvolu da raspišemo konkurs za još jednog fiskalnog analitičara koji je raspisan ovog leta. Procedura je završena zaključno sa 1. oktobrom, pa taj jedan fiskalni analitičar, budući da je sama budžetska procedura sa Ministarstvom finansija inicirana još ranije, taj jedan fiskalni analitičar nije uključen u ovu masu zarada za sledeću godinu. Zbog operativnih procedura dogovorili smo se sa Ministarstvom finansija da je verovatno najjednostavnije da mi sami pokušamo na nekim mestima drugim da to uštedimo i da posle prebacimo, ili da eventualnim kasnijim rebalansom budžeta to bude rešeno za tog jednog fiskalnog analitičara koji je primljen
nakon što je budžetska procedura za sledeću godinu već bila inicirana i dobrim delom završena. Eto ovako, to je u najkraćim crtama što se nas tiče, pa smo slobodni za pitanje. Zahvaljujem se. Otvaram diskusiju. Da li se neko od kolega javlja za reč? Da. Znači, povećanja imate samo u smislu plata, tako oprema, ne, e, izvinjam se, gospodin Đorđe Milićević, izvolite kolega. Samo jedno kratko pitanje, zahvaljujem predsednice. Vi ste rekli u uvodnom izlaganju da je budžet 49 miliona dinara, tako. Pitanje je konkretno koliko od tog iznosa, odnosno zapravo tih 49 miliona je izdvojeno za plate i šta podrazumeva ostala struktura, pošto nisam imao prilike da vidim finansijski plan. Samo mi se prijavite zbog stenograma, tude je mikrofon. Da, hvala na pitanju. Znači, pomenuo sam da je najveći deo budžeta 30 miliona dinara, praktično 60% budžeta odlazi na plate stalno zaposlenih u Fiskalnom savetu. Tu sad ide napomena da, budući da je predsednik Fiskalnog saveta, nije stalno zaposlen, njegova plata naknadna, odnosno se isplaćuje na osnovu usluga po ugovoru i budući da, kao što sam rekao, da čak i sa ovim poslednjim fiskalnim analitičarom, šestim zapravo zaposlenim, i dalje nemamo ni 50% od popunjenih sistematizovanih radnih mesta, imamo potrebu tokom godine za dodatnim uslugama po ugovoru da bi neke ciljena istraživanja uradili stručnjaci koji nisu zaposleni u Fiskalnom savetu, tako da je to druga najveća stavka posle ovih 30 miliona dinara za plate zaposlenih, stalno zaposlenih, usluge po ugovoru su 13,3 miliona dinara i ostalo su, da kažem, neki standardni troškovi, standardni i stalni operativni troškovi Fiskalnog saveta, koji se generalno ne menjaju iz godine u godinu. To je znači 43,3 miliona su u stvari plate, jel? Po raznim osnovama, mislim. Jeste, uključujući usluge po ugovoru koje su s ove stavke 4,2. Dobro. Mislim, kao što sam rekao, mi pokušavamo da dajemo ličnim primerom doprinos toj politici štednje, tako da, što se tiče nas u Fiskalnom savetu, mi od početka, na primer, bilo je priča o automobilima, mi nemamo ni sistematizovano radno mesto vozača, ni automobile, nemamo svoje prostorije, tako da smo se sa te strane trudili da minimizujemo troškove. Gospodin Đorđe Milićević. Sve je u redu, nemojte samo da se bavimo socijalnom demagogijom, molim se. Znači, pokušavate da nam objasnite, zapravo rekli ste precizno koliko je izdvojeno za plate. Mi možemo paušalno da izračunamo koliko je prosečna plata. Nemojte samo u tom kontekstu da izražavamo žaljenje, da tražite od nas da izražavamo žaljenje, zato što nemate vozača. Meni je žao što ste i vi morali da teško prihvatite ove mere štedne i fiskalne konsolidacije, prihvatit ćemo predlog, ali nemojte samo da idemo u pravcu socijalne demagogije. Zahvaljujem. Zahvaljujem se. Vi u stvari koristite prostor Narodne banke Srbije, tako? Da, dobro. Dobro. Da li se još neko javlja za reč? Ne, potrebno. Dobro. Pošto se niko ne javlja za reč, onda zaključujem raspravu i predlažem da u cilju obezbeđenja uslova za rad Fiskalnog saveta za 2020. godinu Odbor da saglasnost na predlog finansijskog plana Fiskalnog saveta za 2020. godinu sa predlogom kadrovskog plana koji je prošao administrativni odbor, jeste, za 2020. godinu. Molim da se izjasnimo o ovom predlogu onda. Sada da li se odbor?
Zaključujemo glasanje i konstatujem da je sa 9 glasova za odbor odlučio da da saglasnost na predlog finansijskog plana Fiskalnog saveta za 2020. godinu sa predlogom kadrovskog plana Fiskalnog saveta za 2020. godinu. Ovim smo iscrpili ovu tačku dnevnog reda. Zahvaljujem se na prisustvu na ovom odboru i zaključujemo ovu tačku dnevnog reda. Prelazimo na 12. i 13. tačku dnevnog reda. Doviđenja, prijatno. Utvrđivanje predloga odluka o davanju saglasnosti na finansijski plan Agencije za energetiku Republike Srbije za 2020. godinu i utvrđivanje predloga odluka o davanju saglasnosti na rebalans finansijskog plana Agencije za energetiku za 2020. godinu. Dobar dan, došli ste u punom sastavu, vidim. Podsećam vas da pravni osnov za donošenje ove odluke sadržan je u odredbi člana 61 stav 2 zakona o energetici. Iz Agencije za energetiku ovde prisutne imamo predstavnike predsednika gospodina Dejana Popovića, članove saveta Dejanu Stefanović-Kostić, gospođu Negicu Rajakov, gospodina Gorana Petkovića i gospodina Acu Markovića. Članom 61 stav 1 Zakona o energetici propisano je da Agencija za energetiku Republike Srbije donosi finansijski plan kojim se utvrđuju ukupni prihodi i rashodi agencije koji su neophodni za obavljanje zakonom propisanih obaveza agencije, politika zarada zaposlenih u agenciji kojim se obezbeđuje odgovarajući stručni kadar kao i rezerva za nepredvidive izdatke. Stavom 2 ovog zakona propisano je da agencija samostalno odlučuje o raspodeli sredstava odobrenim finansijskim planom na način koji obezbeđuje sprovođenje nadležnih utvrđenim zakonom, kao i da na finansijski plan agencija saglasnost daje Narodna skupština. U skladu sa navedenim, agencija je dana 1. novembra 2019. uputila Narodnoj skupštini finansijski plan za 2020. i odluku o rebalansu finansijskog plana agencije za 2019. godinu. Molim predstavnika agencije da uzme reč. Obrazloženje neko od 5 do 7 minuta i nakon toga otvorit ćemo raspravu. Objedinjena je rasprava, znači, i za rebalans i za plan za 2020. Reč ima predsednik gospodin Dejan Popović. Zahvaljujem predsednice. Znači, Agencija za energetiku Republike Srbije u skladu sa pomenutim članovima zakona koje je već pomenula predsednica, dostavila je finansijski plan Narodnoj skupštini na razmatranje i usvajanje i eventualno usvajanje. Međutim, mi smo pored toga dostavili i jedan mali rebalans, vidite da se sastoji samo praktično iz izmene jedne stavke, apsolutno su ukupna sredstva ostale ista, samo nam je bilo bitno da se taj rebalans izvrši zbog izmene jedne stavke kako bismo imali dobre podloge za 2020. godinu. Kao što znate, agencija za svoje poslovanje, prihode ne obezbeđuje iz budžeta, nego iz sredstava naplate regulatorne naknade i naplate taksi za licencu, pošto nam je licenciranje dato kao povereni posao. Agencija se, kao što znate, bavi i jedino regulatorno telo u oblasti energetike Republike Srbije, pored toga bavi se licenciranje i sertifikacijom privrednih subjekata, nadzorom na tržište energije, rešenjem žalbi i zaštite kupaca u drugom stepenu i međunarodnom saradnjom. Kao što vidite u finansijskom planu, pošto mislim praktično ovo je, mislim, u ovom sazivu da već treći put za ove dve godine se sastavimo ovde, videli ste da zbog toga što su nam neka sredstva smanjena, a kasnije će samo mene dopuniti koleginica Dejana Kosti Stefanović, kao najstručnija u tom delu finansija, da smo prihode procenili i u ove godine ulazimo u plan dosta manje,
da su nam i rashodi umanjeni za nekih 8 miliona u odnosu na prošlogodišnji plan i da jedina stavka u kojoj imamo uvećanje je stavka za neproizvodne usluge, a to je zbog toga što, kao što znate, to smo imali 2018. kad smo za 2018. usvajali, postoji taj IPA projekat koji je da je agencija krajnji korisnik i obavezi da je agencija isplati 10% ukupne vrednosti tih konsultantskih usluga, to je odranije ugovoreno i mi smo dužni prema tom, da kažem, međunarodnom ugovoru da to ispoštujemo i to je jedina stavka koja se razlikuje da je veća što se tiče troškove strane nego u prethodnoj godini. Ono što je problem, možda malo vidjet ćete da u prihodnoj strani sada mislim da smo realnije planirali prihode od licencije, su nam realno prihode od licencije dosta opali, verovatno pošto se licencije izdvaju na 10 godina, sada u periodu nema interesovanja prijednih subjekata za izdavanje licencije. Ja bih sad zamolio koleginicu Dejanu Kostić Stefanović da ovaj detaljnije... Možete slobodno da mi pomogne ovaj pregled. Evo, ja ću sad samo ukratko iskomentarisati rebalans, predlog rebalansa, pa onda ću i godišnji finansijski plan Agencije za energetiku za 2020. godinu. Shodno zakonu o privremenom umanjenju osnovice za obračun i isplatu zarade, Agencija je radi boljeg i konkretnijeg i kvalitetnijeg izveštavanja ovde dala zasebno proknjižila umanjenje zarada za budžet, što se vidi ovde na stavci 55990. I samo je ta sredstva sada prebacila tamo gde i pripadaju zbog uporedivosti, jer se ukida zakon o privremenom umanjenju osnovice, što se ovde i vidi. Mi smo imali ovde mogućnost da realno predstavimo, zato su ova sredstva manja u odnosu na plan za 2019. godinu za nekih 300.000 dinara. Znači, radi se samo o rekvalifikaciji, to jest o prenosu sa jednog konta na drugih sredstava i nadalje će se oni knjižiti na troškove zarade i naknada zarada, to jest bruto 1. Razlika troškova zarada i ostalih ugovora i naknada ugovora u planu i rebalansu odnosi se samo na povećanje zarada od 6%, naravno na osnovu odluke Vlade Srbije, i doprinosi su manji za 978.815 dinara, zato što je ukinut doprinos za nezaposlene na teret poslodavca koji je iznosio 0,75%, i kako bi rebalans to bio ukalkulisan, to jest prihodi se izjednačili sa rashodima, mi smo ta sredstva preneli na rezerve za nepredviđene izdatke. To je ono što se tiče rebalansa. Ako ima nekih dodatnih pitanja, naravno stojimo vam na raspolaganju. Finansijski plan Agencije za energetiku je urađen u skladu sa pretpostavkama, makroekonomskim pretpostavkama koje smo imali pred sobom. Ono što se bitno menja, to su prihodi od regulatorne naknade, njihov rast je 7%, zato što mislimo da ćemo naplatiti jednu regulatornu naknadu više od Srbijagasa. Inače, to su prihodi Srbijagasa, prihodi Jugorosgasa, Transnafte, i samo je razlika zato što prema Srbijagas, prema nama ima nenaplaćena potraživanja, neka nismo uspeli sve da naplatimo, zato će ispravka biti manja, ona će iznositi 22 miliona, inače ranije iznosila 33 miliona, što znači da smo u prethodnoj godini naplatili jednu više regulatornu naknadu. Ono što je manje i ono sa čime možemo da se pohvalimo, to su troškovi zakupnine. Zakupnina je iznosila 11 evra po metru kvadratnom, sada iznosi 10, to je manje, i otprilike agencija će uštediti 1.700.000 dinara na godišnjem nivou. To naravno nije konačno rešenje i naravno da nismo zadovoljni time. Mi smo pisali, vi ste nama pomagali i mi smo pisali raznoraznim institucijama, međutim još uvek smo u ovom poslovnom prostoru, obzirom da do dana današnjeg rešenja nije nađeno. Što se tiče ostalih troškova, jedino su veće neproizvodne usluge, one su veće za 36%, zapravo radi se o IPA projektu, to je sporazum, finansijski sporazum koji je postignut između Vlade Republike Srbije i Evropske komisije. Na osnovu toga agencija je krajnji korisnik tih sredstava, iznos projekta je 1.500.000 evra, 10% od toga je 15.000 evra koje agencija treba da plati, obzirom da je ponuđač
Ponuđač je ponudio nižu cenu od 15.000 evra, pa to iznosi oko 336.000 evra. I prva tranša plaćena je 2018. godine, smo platili 60.000 evra, druga tranša dolazi na naplatu 2020. godine i to će iznositi 76.000 evra i to je oko 9 miliona i to se vidi na ovom kontu 550 neproizvodne usluge. Što se svih ostalih troškova tiče, oni se bitno ne razlikuju od procene i rebalansa za 2019. godinu. To je ono, i mogu da kažem da je agencija do sada uplatila u budžet 67.154.000 dinara. Za sve dodatne informacije stojimo vam na raspolaganju. Zahvaljujem se. Otvaram diskusiju. Ko se javlja za reč? Pošto se niko ne javlja, ja moram da zaključim diskusiju. Niko od članova odbora. Sve je jasno. Dobro. Onda da zaključim raspravu, da predlažem da odbor predloži Narodnoj skupštini da da saglasnost na finansijski plan Agencije za energetiku za 2020. godinu. Molim da se izjasnimo o tome. Zaključujemo, konstatujem da je sa 9 glasova za i jednim članom odbora. Znači ni Marković ni Bubetin, ne vredi. Šta? Hoćete da ponovimo glasanje? Aha, izvinite. Bubetin je Marković, ali nije vredan, ne vredi. Dobro, koleginica želi da se ponovi glasanje. Znači, molim da se izjasnimo o predlogu odluke o davanju saglasnosti za finansijski plan za 2020. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je sa 10 glasova za, odnosno jednoglasno, usvojen predlog odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan za Agenciju za energetiku za 2020. godinu i predlažem da odbor predloži Narodnoj skupštini ovaj znači akt, je li tako? A sad predlažim da zaključimo da odbor predloži Narodnoj skupštini da saglasnost rebalans finansijskog plana Agencije za energetiku za 2019. godinu i u tom smislu putiće Narodnoj skupštini predlog odluke za davanje saglasnosti. Molim da se izjasnimo o ovom predlogu. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da smo jednoglasno sa 10 glasova za usvojili predlog odluke o davanju saglasnosti na rebalans finansijskog plana Agencije za energetiku za 2019. godinu. Predlažem da predstavnik odbora na sednici Narodne skupštine bude predsednik odbora. Ovim u stvari smo zaključili ove dve tačke dnevnog reda i zahvaljujem se na saradnji i na prisustvu ovoj sednici u punom sastavu i na obrazloženju koje ste dali. Hvala. I sad prelazimo na 14. tačku dnevnog reda, razmatranje finansijskog plana Komisije za hartije od vrednosti za 2020. godinu. Molim službu da uvede predstavnike komisije. Prijatno. Doviđenja, prijatno. Da. Dobar dan, prijatno, doviđenja. Slabo se otiču na njih. Ispred Komisije za hartije od vrednosti imamo gospodina Marka Jankovića, predsednika Saveta, i gospođu Biljanu Agovsku,
ovde prisutno. Članom 260 stav 5 Zakona o tržištu kapitala određeno je da finansijski plan za narednu godinu komisije donosi do 30. novembra tekuće godine i dostavlja se Narodnoj skupštini na potvrđivanje. Saglasno na navedenoj odredbi Zakona o tržištu kapitala, Komisija za hartije od vrednosti podnela je Narodnoj skupštini 29. novembra 2019. godine finansijski plan Komisije za hartije od vrednosti za 2020. godinu. Molim predstavnika Komisije za hartije od vrednosti da uzme reč povodom tog predloga. Evo, izvolite. Gospodine Janković. Uvažena predsednica odbora, dame i gospodo narodni poslanici, još jednom da vam se zahvalim na prilici da obrazložim finansijski plan Komisije za hartije od vrednosti za 2020. godinu. Kao što je predsednica i rekla, Komisija je na svojoj sednici 30. novembra ove godine usvojila finansijski plan za narednu godinu. 29. usvojila finansijski plan za narednu godinu, koji je prosleđen Narodnoj skupštini na potvrđivanje. Neke osnovne postavke samog plana su zasnovane pre svega na ostvarenim rezultatima, odnosno na finansijskim planovima u prethodne tri godine. Ključni podatak jeste da su ukupni prihodi za narednu godinu planirani na nekom nivou od 108,8 miliona dinara, a ukupni rashodi na nivou od 105,22 miliona dinara. Ono što je planirano u kontekstu sopstvenih prihoda jeste da oni u narednoj godini budu 19,24% veći od onih koji su bili planirani u ovoj godini. To je posledica, hajde kažemo, jedne strukturne promene u samoj Komisiji za hartije od vrednosti. Konačno je posle nekih 7 godina pokušaja usklađen pravilnik o tarifi Komisije za hartije od vrednosti sa metodologijom Ministarstva finansija. Taj pravilnik je i objavljen, tako da će na snagu stupiti 1. januara naredne godine. I mogu da kažem da će osnovni rezultati primene novog pravilnika o tarifi i biti ovo povećanje prihoda, odnosno konačna stabilizacija načina finansiranja same Komisije za hartije od vrednosti, odnosno predvidivost prihoda koje Komisija planira. Dakle, kao što sam i rekao, sama projekcija je bazirana na analizi ostvarenih prihoda u pre svega 2018. i 2019. godini, ali i procenu ostvarenja prihoda do kraja tekuće godine, odnosno nekih očekivanja kretanja na samom tržištu kapitala. Dakle, dominantan deo prihoda koje Komisija za hartije od vrednosti istorijski ostvaruje jesu prihodi sektora za hartije od vrednosti, odnosno registar javnih društava, i to po osnovu odobrenja objavljivanja ponuda za preuzimanje akcionarskih društava. Ostvarenje tih prihoda u poslednjim godinama pokazuje činjenicu da se ti prihodi iz godine u godinu smanjuju i nisu predvidivi. U tom kontekstu planirani su određeni prihodi sektora koji će obuhvatiti i naknade za vođenje tog službenog registra informacija koji se utvrđuju na osnovu podataka o tržištu, odnosno segmentu tržišta na kojome se nalaze hartije od vrednosti javnog društva, odnosno na koji su uključeni hartije javnog društva na dan 31. decembar tekuće godine. Uvažavajući te nepredvidivosti, odnosno nepredvidivost ostvarivanja tog obima prihoda koji se odnosi na javne ponude hartije od vrednosti, odnosno ponuda za preuzimanje akcionarskih društava, ti prihodi su projektovani na nivou od 67,08 miliona dinara i zasnovani su na pretpostavkama da će te trenutno postojeće naknade koje će se ostvarivati u toku 2020. godine, ostvariti na nivou prosečne realizacije u prethodne dve godine. Kada govorimo o rashodima Komisije za hartije od vrednosti, one su u potpunosti planirani u skladu sa smernicama Ministarstva finansija, odnosno u skladu sa uputstvom za pripremu budžeta Republike Srbije za 2020. godinu, odnosno projekcija za 2021. i 2022. godinu. Prilikom planiranja samih rashoda prošli smo, odnosno pošli smo od nekih
procenjenih obima aktivnosti komisije u narednoj godini, odnosno od realizovanih troškova u periodu od 1.1. do 31.10. tekuće godine, odnosno projekcije troškova do kraja tekuće godine, pri čemu smo kao, ajde kažemo, osnovni pokazatelj uzeli pokriće najneophodnijih troškova komisije. Ti ukupni rashodi su, kao što sam i rekao, planirani na nivou od 105,22 miliona dinara, što je nekih 0,72% više u odnosu na nivo planiranih rashoda ove godine. U samoj strukturi rashoda najveće rashode predstavljaju troškovi bruto zarada i naknada zarada, nekih 57,8 miliona dinara, odnosno 55%. Zatim troškovi doprinosa na teret poslodavca u iznosu od 9,92 miliona dinara, nekih 9,43%. I troškovi neproizvodnih usluga u iznosu od 7,81 milion dinara, odnosno 7,42%. Mi smo u našem finansijskom planu planirali i uplate razlike zarada u skladu sa zakonom o privremenom uređivanju osnovice za obračun isplatu plata, zarada i drugih stalnih primanja kod korisnika javnih sredstava, budući da Narodna skupština još uvek nije usvojila izmene zakona koje je predložilo Ministarstvo finansija, ali smo svesni toga da postoji mogućnost ukidanja tog zakona, odnosno izmene tog zakona, i u skladu sa tim će i komisija doneti odgovarajuće izmene svog finansijskog plana za 2020. godinu, ukoliko naravno za to bude potrebe. Takođe, zakonom o reviziji dolazi do prenosa određenih nadležnosti na Komisiju za hartije od vrednosti naredne godine, budući da je zakonom, odnosno prelaznim i završnim odredbama, dato 12 meseci za usklađivanje sa novim zakonom. Trenutni finansijski plan ne podrazumeva ni prihode ni rashode u skladu sa tim zakonom, ali očekujem da do kraja prvog kvartala, nakon usvajanja samih podzakonskih akata, što je jedan od zakonskih preduslova za stupanje zakona na snagu, komisija preuzme svoje nadležnosti i da takođe u skladu sa tim izmenama izmenimo i sam finansijski plan komisije. To će podrazumevati dodatno povećanje prihoda komisije i određeno povećanje troškova u skladu sa zaradama ljudi koje po tom zakonu Komisija za hartije od vrednosti preuzima. U ovom trenutku, kada govorimo o ovim troškovima zarada, komisija, odnosno ovaj finansijski plan, podrazumeva postojanje 38 zaposlenih u komisiji, što je za dva zaposlena više nego u našem finansijskom planu za 2018. godinu, ali kao što sam i rekao, troškovi zarada će praktično ostati na istom nivou, odnosno svega 0,71, odnosno za nekih 0,71% manje nego prilikom izrade našeg plana za ovu godinu. To se pre svega odnosno do toga dolazi zbog, ajde kažemo, kadrovskih promjena u komisiji, odlazaka ljudi sa većim iskustvom, sa većim minulim radom i dolaskom nekih mlađih ljudi u samu komisiju. Takođe, zakonom o reviziji je predviđeno i preuzimanje ljudi iz Komore ovlašćenih revizora, govorimo o tri zaposlena, čime će se broj zaposlenih u komisiji do kraja sledeće godine povećati na 41, pri čemu se naravno uklapamo u onaj broj ljudi koji nam je odobren od strane Administrativnog odbora Skupštine Srbije. Kažem, to će uticati na određeno povećanje troškova zarada, što će naravno biti predmet tih izmena finansijskog plana komisije za narednu godinu. Kada govorimo o nekim drugim značajnim troškovima, recimo troškovi službenih putovanja su planirani u iznosu od 1,5 miliona dinara, na promenjenom se nivou odnosu na naše finansijske planove u poslednje tri godine, a za nekih 48% su niži u odnosu na troškove koji su bili planirani 2016. godine. Kada govorimo o troškovima reprezentacije, predviđeno je određeno malo povećanje na svega 0,32 miliona dinara, što je za nekih 15% više u odnosu na finansijski plan ove godine. Kada govorimo o ostalim troškovima, odnosno izdacima komisije, praktično svi tekući rashodi, odnosno izdaci, su planirani na nivou koji obezbeđuje pre svega neometano odvijanje procesa rada u samoj komisiji. I još jedan, hajde kažemo, od većih izdataka se odnosi na nabavku osnovnih sredstava, odnosno pre svega računarske opreme. Mi smo u našem finansijskom planu taj iznos planirali na 11,3 miliona dinara koje bi finansirali iz sopstvenih sredstava komisije. Ono
što se nadamo jeste da ćemo kroz neke projekte u narednoj godini biti u stanju da taj iznos pokrijemo iz donacija. Opet kažem, budući da smo promenili naš pravilnik o tarifi i da očekujemo stabilizaciju našeg finansiranja, vrlo smo optimistični u pogledu mogućnosti komisije da pokrije ove troškove iz sopstvenih izvora u narednoj godini. Hvala. Zahvaljujem se. Otvaram raspravu. Da li se neko javlja za reč? Sve je jasno, vidim. Ja ću glasati jer su usvojeni na dan Republike. Dobro. Onda zaključujem raspravu i predlažem da zaključimo da odbor predloži Narodnoj skupštini da da saglasnost na finansijski plan Komisije za hartije od vrednosti za 2020. i u tom smislu uputit će Narodnoj skupštini predlog odluke o davanju saglasnosti. Molim da se izjasnimo. Zaključujemo glasanje. Konstatujem da je sa 9 glasova za, jednim članom odbora koji nije iskoristio pravo da glasa, usvojen predlog odluke o davanju saglasnosti na finansijski plan Komisije za hartije od vrednosti za 2020. godinu. Predlažem da predstavnik odbora na sednici Narodne skupštine bude predsednik odbora. Ovim smo u stvari i zaključili 14. tačku dnevnog reda. Zahvaljujem se gospodinu Jankoviću i saradnici iz Komisije za hartije od vrednosti na današnjem prisustvu na sednici. Želim vam srećan rad i da ovaj finansijski plan ispunite u punom svom kapacitetu. Iako treba, možda krajem sledeće godine imamo još neki rebalans u tom pozitivnom smislu kad su povećanje plata, tako smo morali svima da izađemo u susret i prihvatimo to. I nadam se nekoj sledećoj sednici. Da. Hvala na saradnji. I ovim zaključujem sednicu, 97. sednicu. Hvala kolegama. I da podsjetim da sutra imamo sednicu u 13.30, u 12, izvinjam se, da, zato što imamo posebnu sednicu, gde treba da obavimo razgovor s kandidatima Komisije za kontrolu državne pomoći i da se izjasnimo o predlozima. Tako da, čisto da vas podsjetim. Eto. Hvala.